Vlasnik i direktor Hype produkcije i Hype televizije Saša Mirković oglasio se na svom TikTok nalogu nakon objave da Marija Šerifović napušta Zvezde Granda. Mirković je oštro govorio o trenutnoj situaciji u Zvezdama Granda te istakao da se iz njih povlači prvi pacovi koji napuštaju brod koji tone. Takođe je istakao i da su Zvezde Granda imale negativan uticaj na mnoge kandidate i njihove porodice, kao i da su im uzimali sve što su imali. Takođe je poželeo svu sreću kandidatima koji su se prijavili za takmičenje Hype zvezde, a prva audicija će se održati već u ponedeljak 14. aprila u Banja Luci i 15. aprila u Sarajevu. Evo, kako sam govorio, a vidi se sada pacovi prvi napuštaju brod koji tone. Evo i presveta po znacima navoda Marija se odjavila već iz Zvezda Granda, a pre toga su već učinili neki. Za ovog Đorđa Davida mislim da će biti situacija da se neće ni sećati da je bio, ko što nije ništa ni vredeo dok je tu bio, jer su statistička greška, tako zajedno svi što se tiče gledanosti. Ali zato su znali da godinama uništavaju decu i roditelje širom regiona i da im oduzimaju sve što su imali. Da stavimo to na stranu, znate vi svi sve o tom mordoru zla, mi nastavljamo sa našim radom. Hype zvezde kreću od 15.4. audicije, tu nema žirija, vi ćete glasati isključivo kao publika i svim kandidatima koji budu prošli, koji budu u emisijama Hype zvezde, želim puno sreće i želim puno uspeha i što više publike da ih podrži u njihovom nastojanju da budu najbolji. Vidimo se. Evo, kako sam govorio, a vidi se sada pacovi prvi napuštaju brod koji tone. Evo i presveta po znacima navoda Marija se odjavila već iz Zvezda Granda, a pre toga su već učinili neki. Za ovog Đorđa Davida mislim da će biti situacija da se neće ni sećati da je bio, ko što nije ništa ni vredeo dok je tu bio, jer su statistička greška, tako zajedno svi što se tiče gledanosti. Ali zato su znali da godinama uništavaju decu i roditelje širom regiona i da im oduzimaju sve što su imali. Da stavimo to na stranu, znate vi svi sve o tom mordoru zla, mi nastavljamo sa našim radom. Hype zvezde kreću od 15.4. audicije, tu nema žirija, vi ćete glasati isključivo kao publika i svim kandidatima koji budu prošli, koji budu u emisijama Hype zvezde, želim puno sreće i želim puno uspeha i što više publike da ih podrži u njihovom nastojanju da budu najbolji. Vidimo se. Uvek nam je interesantna tema šta se kod poznatih dešava na ljubavnom planu. Neki su od ljubavi odustali, neki su se razočarali, neki ne odstupaju od svojih standarda. A Daribovo Marije je ljubav ovog leta bila teret. Pa rešila sam da nemam dečka. Ne želim sad da imam sad tu taj teret, momak i to. Isto kao Dara, i Jovana Jeremić se razvela.
Nisam srela muškarca koji je muška verzija Jovane Jeremić. U nedostatku superheroja ja sam postala muškarac za koji sam htela da se udam. Ipak, nisu joj sve lađe potonule. Mislim da sam ja mlada, imam 31 godinu i da ću ja takvog pronaći i da on mene čeka i da on već negde tu možda i pored mene, da je toga nisam svesna. Razočarala se, ali ne zauvek. Ipak, lepa voditeljka kaže da ne zna šta nosi dan, a šta noć, pa nas je, kao po običaju, još jednom šokirala izjavom. Mislim da se ja sviđam lesbo populaciji, da, zato što sam jaka. Ne, pa nemam ja tih sposobnosti, ali da ti kažem jednu stvar, čovek nikad ne upozna sebe do kraja, odmah da ti kažem. Znači, nikad se ne zna, do sada sam straight, ali... Tanja Spasovska. Ako me razočaraju muškarci. Nikad me muškarci nisu razočarali, muškarci su uvijek bili i ostali moja najveća strasa. Znamo da na kompromise ne pristaje kada je ljubav u pitanju. Ista situacija je i na poslu. Nikada nisam pušila nikome da bih vodila emisiju. Šta više, imala sam sankcije zbog toga što nisam htela da budem ljubavnica određenim političarima i to znate. Nikada to nisam radila, zato sam ovako moćna u svom poslu. U odnosu na Jovanu, Aleksandra Mladenović nije bila toliko voljna da priča o ljubavi. Temu komentarisala. Je li možda neka nova ljubav? I tu temu ne bih komentarisala. Stvarno nisam raspoložena za ljubav. Spremam novi album i radim na tome, tako da ljubav će malo da pričekam. 100 znakova u životu ja nijedan ne vidim. Kada se pomene ljubav, a ona je tu, ne može da prođe bez njenog kolege i bivšeg momka Uroša Živkovića. Saznali smo koji je recept da sa bivšim ostaneš u dobrim odnosima. Ja ne volim Uroša Živkovića više u tom smislu. Poštujemo se kao kolege, kao prijatelji, tako da prosto mislim da nema potrebe da se ne družimo i da ne budemo normalni. Red je da čujemo i Uroša. Kakva žena treba da bude i šta je po njegovom mišljenju recept za srećan život? Svako ko je vaspitan, ko ima kućno vaspitanje, on zna da je majka svetinja, da je jedna majka i da se svaka sutra žena, da li supruga ili ćerka, gleda kao što ste gledali svoju majku juče i za mene je to amin. I mislim da je to nešto najbitnije u životu, poštovati svoje roditelje. Kad poštujete roditelje, sutra ćete imati dobru ženu, zdravu porodicu i to je, ja mislim, recept srećnog života. Mina Vrbaški je toliko zaljubljena, pa je jedina otvoreno govorila o svojoj sreći. Ne znamo sa kim spava, ali znamo gde. To jest novinari su me uhvatili kada sam krenula za Norvešku. Trebala sam 2 dana da budem, na kraju sam ostala 10. Nekako mnogo mi sve to prija, mislim da i samo Josma govori više od 1000 reči, tako da jesam, mnogo sam zaljubljena, srećna, ispunjena i drago mi je što i ljudi koji pokušavaju da pokvare sve to ne uspevaju zato što neko ko je pored mene ne može ni sa kim da se poredi, prosto drugačiji su standardi preko i ovde i mentalitet i sve, tako da mislim da pored sebe prvi put imam nekog ko je onako zreo za svoje godine i ko me je prihvatio sa svim mojim vrlinama i manama. Ljubav ne zna za godine, zato smo i Zlatu Petrović pitali da li u njenom životu ima neki muškarac vredan pomena, ali je ona kao i uvek bila diplomata. Pa ja imam sinove, imam 2 muškarca, pa ne znam gde ću pre od dvojice, tako da šta da radim? Od ljubavi sada nema ništa. Na tom planu... Ciganine ti što sviraš, zašto moju dušu diraš? Od ljubavi nema ništa ni kod Marije Šerifović. Ne, već par godina ne dešava se ništa i super mi je to. Fantastično, fantastično. I ko sad bol da zaustavi? Ipak, od nje smo dobili jedan važan savet. Ljubav je jedna poprilično kompleksna stvar u današnje vreme, tako da ono što ja negde apelujem je da u ljubavi nemate nikakvih granica, da glasno volite, da glasno budete tužni, da glasno plačete, da se glasno svađate i da naprosto vaše emocije iz vas izlaze najglasnije moguće. Dakle, glasno se volite, jer mi ćemo svakako saznati. Ta što te voli, neka te voli do veka.
Džela, drago mi je te konačno upoznam, prelepa si, svi znamo da si ti curanđevskog glasa. Kakav provod si večera spremila ovde za Beograđane? Hvala ti puno i hvala što si došla i drago mi je da se napokon upoznajemo. Koliko puta smo se čuli, evo idealne prilike. Jedva čekam, uvijek se radujem nastupati u Beogradu. Već sam imala, ja sam se zaledila cijela, znači jedva pričam. Uvijek je super biti u Beogradu i bila sam tu već jednom u Temperamentu i noćas će biti divno, divno, divno. Čekam da vidimo. Ti si jedna od retkih koji grade karijeru bez skandala. Koliko je to teško? Pa nije teško. Nije? Pa nije. Skandali se prave. Ja nisam skandalozna. Trudim se da budem što dalje od toga. Nije kao da živim ni neki dosadan život i to, samo se nekako ne predstavlja to tako u mom slučaju i ja to tako ne serviram, pa me izbjegavaju te priče skandala. Da mi odaš neku tvoju tajnu, daj mi nešto svoje. Pa nemam pojma. Pa mnogo toga, vjerovatno, ali sa tim razlogom ni ne znaju svi čim je tajno, ali nisam sigurna sada bi mi ništa palo na pamet. Dva sjajna dueta s Henije, Rizik i Tajna veza. Ima li tu neka tajna veza, ima i neke hemije među vama, mislim, sem one pevačke hemije? Nema. Hen je moj jako, jako dobar drug, ja Henija toliko volim i toliko mi je drag. Mi se družimo mnogo i privatno, ovako po studijima i mimo toga, tako da stvarno nema. Pjesma je nastala vrlo slučajno, trebalo je da se zove potpuno drugačije. Inicijalno, da kad smo prvu verziju snimili, mi smo je snimili onako čisto da njemu učinim da je otpjevam, ali ja nikada nisam željela da snimim, to jest nikada. U tom trenutku nisam željela da snimim tu pjesmu, ali onda nakon nekog vremena mi je poslao i rekao... Za Rizik ili za Tajnu vezu? Za Tajnu vezu. Rizik je bilo nešto što sam ja jako željela, a Tajnu vezu smo mi snimili, zvala se Slatka greška. I promijenili smo potpuno sve do momenta do izlaska pjesme, zato što ja nisam željela da bude taj prethodni tekst i la. Uglavnom imam cijela priča, historijat od 7 mjeseci, 8. Jel si više imala slatkih grešaka ili tajnih veza u životu? Pa i slatke greške i tajne veze su uvijek tu, mislim, nekako dolazi jedno s drugim. A neki treći duet sa njim? Biće 100%, da. Da li imaš želju da nastupaš na Euroviziji? Malo mi, Mnogi vole ti. pa ja bih voljela, ja sam to od uvijek govorila, ali malo mi sada već mi utihnula ta želja, nije mi to više kao prije. Mislim, kako rastem i kako vidim tu Euroviziju, više mi to nije toliko zavodno kao prije, ali vjerovatno malo i zato što znam da nemam priliku da predstavljam svoju državu, tako da... Možda bude, vidjet ćemo. Možda, ko zna, možda platimo Sorry, ne znam šta trebam da ti... Sad, ti si rekla u onom intervju jednom, čini se u Crnoj Gori, pitajte Mariju Šerifović u kakvom smo odnosu, jesi ti dosadila pitanje njoj? Pa jesu, naravno, mislim, to je totalni nonsens, više nakon toliko godina. Ja se izvinjam, ja sam stvarno skupila stvar, jako mi je hladno. To, znači, nonsens, konstantno ponavljamo ista pitanja, teme u krug. Jesmo, naravno, jesmo, i ja uvijek se pitam zašto se ne pitamo za bilo koju drugu osobu, to, ali okej, razumijem ja svačiju poentu. Idemo dalje, a reci mi, da li si čula što se Brena povredila, polomila nogu na nastupu? Brena je jedna kraljica univerzuma, ja Brenu toliko volim i sve je vezano za Brenu, ona je jedan takav profesionalac i mi nemamo veću žensku zvijezdu od Brene, ona je stvarno posebna i ovako je predivna i predobra žena, čast mi je što je poznajem lično, čast mi je što sam je slušala više puta i stvarno mi je žao zbog njenog peha, nekako je baš mislim, da kamerman padne na tebe, koje su šanse, baš onako glup scenario, ali ona je jedan profesionalac, odradila je i tu noć, a jedva čekamo da se vrati na scenu i da je svi gledamo. Reci mi, šta se dešava, ako smo te pitam, na ljubavnom planu, ili imaš odvarače, ili ima neka trenutno tajna veza ili su sve u prošlosti? Pa kako bih ti rekla, trenutno nema ništa zanimljivo kod mene, ali odvarača uvijek ima. To nekako ne može da se opstane. Mnogi mi kažu, pevačice, plaše se mi priču. Se plaše tebe da priču? Joj, pa ne znam. Delaš jako pristupačno, fino, sad ne znam. Pa ne znam, vjerovatno kako ko. Ima i ljudi koji priđu, ima i ljudi koji se prvo jave, pa onda nešto tako pokušaju, ali... Ne pokušavaju i dalje? Pa tako je, ko što sam ja tebi rekla, pokušavaj da dogovorimo intervju. Evo, da ti čestam podsjetila si tetka, pre par meseci, kakva si tetka? Joj, ja sam
u tom momentu kada sam dobila te dvije bebice, od sestri postala nekako opčinjena njima i tom ljubavlju. To je neka potpuno druga ljubav, nezamisliva do tog momenta. Baš uživamo u svakom danu, u svakom trenutku, svakoj slici kad sam ovako razdvojena od njih, ali nikad više nisam bježala kući, nego kako su one tu, da što više vremena provedem s njima i da... Ili ti razmazuješ ono? Da, to će biti. Sad sam još i okej, jer kao bebe su pa nema tu puno šta, ali kasnije gotovo je. Ja se izvinjavam unapred svojim sestrama. Hoće da bude, hoće i ona bude pevačica, tvoja sestričina? Ja se nadam da neće. Ma kakvi? Ma nemoj mi to. Nek budu nešto drugo. Brzo si nam se još mi rekli, pošto se bliži Nova godina. Gde pevaš Nova godinu? Pitao sam čini se Stuttgart ili... Skoplje, Marriott, da. Prvo ljudi da čekaju, šta ćeš poželiti u ponoć? Koga ćeš poljubiti u ponoć? Pa kao i uvijek band svoj svake godine, prvo njih grlim. Inače, ja sam sa svojim bandom jako bliska, mi smo kao jedna velika porodica. Znači, Skoplje, Marriott, jedva čekam, bit će stvarno super i naravno nezaboravno kao i uvijek. Volim da radim u Makedoniji i drago mi je što ću baš tu noć da provedem tamo, jer mimo toga imam mnogo divnih prijatelja koji dolaze, tako ćemo svi skupa tu noć provesti, onako baš kvalitetno. Želiti u ponoć ili imaš neku želju neostvarenu? Pa ja, malo onako su kliše, sad ih ne bi ni spominjala, vjerovatno svi sebi isto želimo i za svoje ljude, tako da to su neke basic želje, a sve ostalo dođe, a ako nije došlo, nema potrebe da dolazi 100% iz nekog dobrog razloga. Žao mi što si se smrzla, predivna si i jedva čekam da se vidimo opet duži intervju. Može, dogovoreno, ja sam ti obećala, kad malo posložim sve u živote, jeste da, tako da bit će. Hvala ti, predivna si. Hvala. Marija Šerifović me je bila nagazila, po znacima navoda, ne znam zbog čega, ona me je najmanje gotivila. Aha, to sam rekao. Pa dobro, to nije ružno, to je lični stav u tom trenutku. Dobro, zato kažem, pričamo o podrci. No dobro, to je okej. To sam okej. U kom smislu nagazila? To ti malo komentarisala žustrije, šta? Nije me ništa uvrijedila. Ona ne propušta, teško popušta. Znači, ako postoji nešto, vidite kako su svi ti neki kompozitori i svi neki drugi ti uvidjeli talenat taj koji posjedujem da bi mogao napraviti taj hit. I to je ključna stvar što je Jelena govorila od samog početka kad sam ja se pojavio na sceni i ona kaže ti se zoveš Valentino, vrhunski pevaš. I šta je ona još rekla? I lepo izgledaš. To znači ti si vrhunski paket za ovu produkciju, to je to. Ali Marija nije takva. Dobro, možda je Marija smatrala da možeš bolje od toga. Ma nemaš ti tu vremena da ti to radiš, tako. I svi me pitaju kad ću da nastavim i da li ću da objavim istinu o tome šta se zapravo dešavalo i zašto su Dragana Mirković i srpska maćeha u lošim odnosima uvek bile. Evo iz jednog prostog razloga, zato što je Dragani Mirković u to vreme, koja je bila po meni veća zvezda od srpske maćehe, koja godinama uništava i srpsku kulturu i tako dalje. Gaga je imala naime slabiji tim iza sebe, to jest nije imala toliki broj kriminalaca koji su je štitili. Ona je imala neke ljude, ali nije imala ljude kao što je imala srpska maćeha. I naravno da je zbog toga morala da bude desetkovana, proterana i tako dalje. I zapravo nikada joj ova maćehica nije to oprostila, kao što nije oprostila ni mnogim drugim koleginicama, jer se uvek kačila na njihovu popularnost. Ona bez popularnosti ljudi koji se oko nje zadržavaju na njene fore i tako dalje, ona je bez toga totalno nebitna. Siguran sam, a evo i vreme je pokazalo da su svi koji su iz tog vremena ponikli i bili velike zvezde ili koje je ona gazila, postali mnogo veće zvezde od nje i siguran sam da će u narednom vremenskom periodu svuda na Balkanu da joj budu zatvorena vrata. Za sad toliko i vidimo se u nekom novom klipu.